Lepo dobroveče. Recite mi kakav je osjećaj ponovo ući u zadrugu. Joj, brate, ja sam izlazio da slikaš te, brate. A ne. Ne, pa ja sad čekam samo da se jave kao ajmo svi za 100 te, brate. To čekam i da se smestim. Jeste ušli u belu kuću za crni sto? Nisam još, brate. A pabio ste posjetili? Ništa još, evo samo što smo ušli, brate. Reci mi, zajedno ste, jel ste izgledali sve one svađe koje ste imali zbog lepog Miće, Maje, koga već sve ne? Stavili smo sve iza nas, što smo imali u realitiju, gledat ćemo kao jednu dobru uspomenu i kao nešto što nas je mnogo spojilo, gde smo se zavoleli, a napolju ćemo da vidimo kod čega ćemo da se svađamo. Jel da? Teodora, ti si oduševila sve pevanjem, ljudi, pošto si bila tiha u zadruzi, nisi očekivali da imaš onakav glas. Reci mi kako su posle zadruge, da li si dobila neke ponude, da li si imaš neku pesmu, možda sa čorbom? Pa evo, odlično prilike da vam javim da sutra izlazi moja pesma, pa na super čorba ti? Ja sam, brate, uvek onako tajanka što toga tiče, ali moji ljudi, moja publika znaju da ja njih iznenadim kad se najmanje nadaju, tako da mogu da najavim i duete nove. Tvoja pesma je inače i obeležila zadrugu ove godine, da. Ne samo jedna, više njih, da, čak i oni sukob sa Lepim Mićom, šta misliš o svemu tome? Ne, ja sam čak pokazao Lepo Miće da može da bude i repara, ne samo rođak. Planira se neki duet možda, pošto vi bili otkriće one poslednje za drugovizije. Da, pa naravno planiramo da se zajedno posvetimo muzici, da zajedno radimo, jer smo videli da se dobro slažemo i u svetu muzike, kao i u realnom i normalnom životu, tako da jedno čekamo da se posvetimo. Mali odmor pa muzika. I recimo, čorba, ne znam da li si danas pratio premijeru Franje Gostovo i onda se suočio sa Paulom, između ostalog zamerio, rekao je da je saznao da ste ti, Paul, imali seks u šteku, on je to kao rekao, Paola nije. Ja nisam imao seks sa Paolom, to sam mnogo puta demantovao, u par navrata sam rekao, jeste, imao sam, kad si iznervira mi to, ali mnogo puta na pitanjima gledalca, nikad nisam rekao da sam imao seks, onako kad je bila ozbiljna situacija, nekad ja iz nekog revolta i inata da isprovociram Frana, ali ja seks sa Paolom nisam imao, 100% sam siguran, ovde je sve profiljeno kamerama i sve bi to znali da je tako bilo. Recimo, više puta ste dobili pitanje da li možda planirate svadbu, tako to, selidbu u Švedsku, šta se dešava kod vas na tom planu? Pa mislim da Teodora neka malo... Da, ajde Teodora, ja... sad je vreme da progovoriš malo. Pa isprobala me, stalo me pita, jer ja pitam da li... Neverovatno. Ovo kaže, pa skupi muda bre, pa pita, jebo te, rekao pa da mi ispališ. Hoćeš li? Pa... Da li misliš da bi te ispalila? Ja, mislim da ne bi, brate, ali rano mi je da vidim. Rano, jel da? Rano mi je da vidim. Ništa, uživajte večera, srećno sa pesmom, nastup imajte. Hvala.